Dobar dan svima, moje ime je Marko, a mi smo došli čak do Niša. Danas, dakle, petak, druga nedelja naše igre, to je završavamo današnjom kupovinom, završavamo ovu drugu nedelju i moj današnji takmičar, to je takmičarka u Nišu. Stigli smo, znači, skroz do juga, posle znači, nastavljamo i do Pirota. Prođite slobodno, ne brinite ništa. Napravili smo gužvu ovde na ulazu. Ćao Branka, drago mi je što smo se upoznali. Nije te bilo maltene pred sam, ono kao pred sam moment kada već je bilo negde oko 12 sati i onda sam je nazvao i pitao da li će ona zapravo da iskoristi taj svoj maksi minut ovde u Maksiju u Nišu i naravno da je rekla da dolazim, evo stižem. Tako da Branka, mi smo se već dogovorili, ti znaš sva pravila, nećemo da dužimo ništa. Iz Niša si, jel da? Stvarno? E, to je prosto nevjerovatno. Da si ti iz Beograda došlo niš da smo videli, da? To je Resko. Resko. Jel ima još neko sa tobom? Šta smo videli? Bio ne. Jel ima još neko iz Beograda tu da... No. Pa ima, ima je to. E, pa super. Super, odlično. Zašto nisi ponela violinu onda? E, da smo znali. Sa violinom da treba. Da smo znali. Jel treba da uključimo ono kao tipa neku muziku u pozadini, ono kao za inspiraciju, ne, nešto. Ne, to je u glavi. Odlično. Branka, tvoj minut kreće na 3-4 sada i naravno trčiš, juriš da uzmeš što više stvari. Kad napuniš jednu korpu, ostavljaš je tamo na svoje kasi, već smo se ono ustanovili gde je, vraćaš se po drugu i to je to. Možemo. Branka, to je maksim minuto, maksim brgetu, u Nišu. Samo se, malo. Počinje za tri. Znači za tri, četiri, sad. Ajmo. Op, ajmo. Ajmo. Evo ona, ako vidite, ima ona još jednu podršku koja snima pre mene. Ajmo, da vidimo, znači samo po jedan artikal, 40 sekundi je ostalo. Pa lagano, ti mislim vidimo, ono kao opušteno, samo uzimaš ono, bra. Ajmo da vidimo. Ajmo. Gde ode? Aha, tu si, ajde da vidimo još 22 sekunde, 20. Hoćeš da, ajde da ostaviš to? Da bi mogla da... Nećeš, znači, juriš tu jedno. Ajde, još 14 sekundi. Ajmo, još 10 je ostalo. Dobro, tuj. Nema veze, donela si do kase. 5, 4, 3, 2... Nema veze. To je zvučni signal sa kojim mi završavamo naš... Tamo su bile čokolade, da. Nema veze, ja možeš maksim, ono, naknadno da mi kupiš jednu, nema to nikakve no, veze, ja prihvatam. Stvarno? Stvarno mi je žao. Dođi, ja zagrli. Ona zna da mi je sutra rođendan, to si čula pre par dana, ovaj, da. Tebi u nedelju? Odlično. Ajmo da vidimo. Ajde. Kako si nosila ovo? Branka je danas ovde u Nišu napunila jednu korpu. Jednu, ali vrednu. Možete da dođete. Jednu, ali vrednu. Pričajte slobodno da bismo se malo bolje čuli. Dakle, jedna korpa, ali poprilično vredna korpa. Ali ti u suštini uopšte nešto nisi kao žurila sad da uzimaš ko zna koliko stvari. Nego si maltene ono kao kroz... Ne treba. Ne? Pametno su se mogli boliti na kasu. Ja sam student. Kao nema. Ove studentske stvari. Dakle, ti nisi potrčala za Nutribullet kao što su radili svi da znaje, ali Nutella. Pametno. E, mislim da si Dobro, sad ćemo polako, samo se ti opusti dok mi opucamo sve. Vidim da si uzela taman ono što ti je potrebno za kosu, za njenu. Dobro, to ćemo postati, to će sve da bude naravno. I Nutella, pa bravo. Da, bravo.
Ajmo da vidimo. 24.831. E, evo. Dakle, evo nas u, da ponovim, znači ko je, nije upućen, evo nas u Nišu. Branka je sa mnom. Branka je sada upravo završila svoju Maxi Minut kupovinu ovde u Maxi Marketu. Nije uzela ono što su uzimali svi, ali je napravila iznos od 24.833 dinara, znači skoro 25.000. Branka, pa svaka ti čast, čestitam ti, znači čestitam ti. Branka je student i Branka je ovaj, čekaj, juče smo imali student, juče smo imali, da, četvrti razred srednje škole, pa smo prekjuče imali dva studenta, tako da ovaj, krenuli su studenti, znači došli su studenti po svoje, ono kao, sam novac koji je ostavljen u Maxiju, mislim da će nadoknaditi sada. Šalim se, naravno. Branka, 24.000, skoro 25.000, mislim da je odlična kupovina. I, znači, od svega ovoga, ja sam jako srećan što ti ste setila za moj rođendan uopšte sutra. Inače, mi smo eto završili još jednu Maxi Minut kupovinu, ali danas u Nišu, po prvi put u Nišu, znači za ove dve nedelje koliko smo već u ovoj igrici. Nastavljamo za neka dva sata od prilike u Pirotu. Vidjet ćemo šta će Piroćanci da urade, koliko će one da se potrude, koliko će oni iznos da naprave danas. Branka iz Beograda studira u Nišu, napravila ovde prilično veliku sumu, tako da pratite obavezno i jutarnji program, pratite obavezno i Luku, slušajte Natašu, slušajte Milicu, slušajte na sve, sutra i mene, šali se naravno, ali mi se vidimo kroz neka dva sata da vidimo još jednu Maxi kupovinu i da završimo ovu drugu nedelju kada je u pitanju naša igrica, ali nam ostaju još dve nedelje, tako da se dobro spremite da vidimo kako vi to možete da uradite. Ćao!